Gojite se svakim gutljem soka. Svakim. Postanite svesni toga kada pijete gazirane sokove koji sadrže šećer, vi povećate telesnu težinu svakim gutljem. Svakim gutljem napravite korak ka dijabetesu tipa 2, karijesu. Svaki gutlje, bilo da ima šećera ili ne, ti pravi rupice na zubnoj gleđi i uništava mukus. Sloj u crevima jako važan za preradu hrane, tako da ti pokvare sistem i učine ga slepim za proteine i masti, jako željnim. Znate čega? Pa šećer, naravno. Opet, naravno, nije nužno da se svi gazirani napici potpuno izbjegavaju. Umerena konzumacija, posebno gaziranih napitaka bez šećera, je ok. Ali tada ide ključno pitanje. Koliko osoba koje su umerene poznajete? Koliko? Da, ako te interesuju ove stvari, da znaš, imamo Mangrove zajednicu, mesto na internetu sa premium, naučno tačnim i 100% besplatnim sadržajima. Učlani se i vreme koje trošiš na internetu pretvori u razvoj. Pošalji nam poruku i poslaćemo ti link za učlanjenje. Naime, pored plaćenih premium programa, mi u Mangrovu imamo i free kanale sa premium nepromotivnim, već čisto saznajnim sadržajem koji će svakome za 0 eura dati mogućnost da nauči kako da živi bolje i lepše. A sada pročitaj dodatni tekst o tome kako gazirana pića uništavaju zube, nalazi se u opisu ove objave. Vidimo se.